ovako. Snimam da bi vam odgovorio na vaša pitanja. Pozdrav za cijelu raju koja mi gleda, pozdrav za sve. Idemo ovako, Marko Petrović mi sad uletao u klip i napisuje matori čukam. Pa čukam i ja jebote, gledaj. Čukam, kurac. Prvo pitanje, Đorđe Ristić, u čemu je razlika između ugorta i sperme? Brate, pozdrav za tebe i odgovor je, pa probaj. Pozdrav za Ringera koji mi je upravo napisao na zidu. Gde si krešme, pa nismo sinoć pričali preko Skype-a bre. Pozdrav za Ringera i njegovu djevojku. Brate, sorry, obaveze, znaš kako trčiš tamo, trčiš vamo, trčiš tamo, trčiš vamo i non stop tako ne stignem ni na jebeni Skype da uđem. Pozdrav za Amira Stifić Hadžića. To jest Vistu, jučer smo zakupali ratne sekire, ja kopao, brate, on bacu unutra. Pozdrav za njega. Idemo dalje. Pozdrav za Vukija, koji ćemo upravo napraviti sajt na kojem ćete moći da slušate muziku i da imate chat, imat ćete privatni chat, imat ćete chat sa svim ljudima koji su tamo. Znači ja i Vuki, ostavit ću vam nick mog Skype-a, pa možete me adovati i preko toga pozovi moj broj, ti živote moj. Taj fazon, samo morate da me pozovete i kažete želim pesmu od Hačića, Bališa, Džembala, tu. Ja ću kažem, tu pak na vezi, nema problema, može i onda puštamo prsu sam, nema veze. Idemo na postavljena pitanja. Počet vam pokažem jednu sliku, jednu devojku i malo se zgadi život. Kako ti se zove baba? Baba mi se zove Živka. Živka bre! Šalim se, baba mi se zove Margita. Oni koji znaju i koji su iz Pančeva znaju da postoji Margita, Tesla, Vojlovica i tako ti nasilji oko Pančeva. Dalje. Pozdrav za Nikolu Vujasina Vuju. MC Kila, kako ti babi nik na kanteru? Babin nik je upisan i dalje me žele. Pozdrav za MC Kilu. David Daki Jovanović, hoćeš li 1 vs 1 ili CV ako imaš plan? Igrat ćemo, brate, poslaću ti IP, samo ti opusti, pozdrav za tebe. Miloš Petrović, hoćeš li da pozdraviš baku od mene? Baba! Pozdravljate Miloš Petrović. Eto, brate, i pozdrav za tebe. Sada, Bug MC, očekujem pozdrav, batice. Eto, imaš pozdrav za tebe, i tvoju mamu, i tatu, i babu, i pogotovo babu, i još jednu babu, i dedo, sve njih imaš pozdrav. Nikolina, zašto kojoti, Nikolina Simić, pozdrav za tebe Nikolina, i pita me, zašto kojoti arlauču noću usred pustinje? Idu 2 kojota pustinjom. Jedan odbija, drugi zavija, pa ti razmisli. Idemo dalje. Pitanje broj 256.300.000. Miloš Petrović opet. Zašto li Kasto živi u Francuskoj? Od čovjek se obogati. MC Killer je na to napisao pa da bi ti pitao. Ja nisam pitao, on je pitao. On! Pre 2 minuta! Macan Totalno Spasić, Modern 2. Šone 4, brate moj, slušaj ovako. Da mi pozdraviš BG najviše mene, ako ti nije frka, ljubite tvoj brat Kralju. Ljubi tebe tvoj brat Kralju moj, pozdravljamo ceo BG i Macana, Spasića, Totalno Modern 2, adujte ga, devojčice, mačak je totalno modern. Idemo dalje. MC Killa opet, i nemoj mene da zaboraviš da te pozdravim. Pa pozdravit ću te čoveče! Zašto mi to radite? Nemojte više! Neću više da snijam! Zbog vas! Pozdravi za MC Killu. MC Killa opet, nema veze, to ćemo preskočiti. Opet Nikolina Simić. Evo ovako par pitanja. Da li je Boki 13 muško ili žensko? Boki 13 je feget. Da, feget, čovjek koji je peder. To je pravi uzor pedera koji tripuje da je žensko, u stvari je muško, koji je puko u glavi jer je ograničen ko prazan travan. Ograničen je ko prazan tavan. Ko prazan tavan! Dalje. Pozdrav za Kolinu Simić, opet drugi put. Krunoslav Božić, pozdrav za njega. Zašto je jebeno pile pražao cestu? Ajmo umjetniče da te vidim. Zato što je jebeno pile htjelo da izvrši samoubistvo, da ga pregazi neki kamion, traktor, Bog i nije uspjelo. Kaže opet, ne Krunoslav Božić, ne! Nemoj mi prići! Ne, rekao je ovako. Ne jebote, to je retardirano, ajde brate reci mi, jel bi mogao na prste deteta i Černobila nabrati sve pičke s kojim si bio? Ne bi mogao. Jel znate kako dete iz Černobila broji do 100? Pa na prste. A jel znate zašto dete iz Černobila ima 3 glave? Pa zašto mu neko odseko 3. Zašto ima 3 glave? Zašto mu neko odseko 4, ne 3?
Evo ovako, pozdrav za Nemanju Filipovića. Onda, Jusuf Kvakić, pozdrav za Yahoo vlogera. Pozdrav za njega. Evo ovako, brate, koliko ti je bitno da krene da snimam? Mnogo, brate, jer si kralj, nastavi da snimaš. Svi te gledamo, svi te pratimo, samo nastavi tako. Edvin Nuhić, veruješ li u 2012. i šta bi radio kad bi znao stvarno da će doći? 2012. će doći, pa! Ali da li ću doživjeti, to je pitanje. Pa kad bi došao, brate, dan pred rakete i ta sranja, kad bi se sjebala zemlja, vozio bi kola, bilo bi ono Going to San Francisco i ovako ruka. Svako. If you going to San Francisco, neko mi postavio vezu na zidu, to je taman ovaj mali Amil Burzić. Brate, jel boli kad radiš taj piercing? Ne boli, brate, veruj mi, do jaje, kogod hoće, nek ide, nek se probuši Kević Alić, posle to da mi čupaju ko što su steli meni, ali nisam dao, ne! Buggy MC, i da ako baka bude tu da me pozdravi ona, a ne samo ti, ne može, kraj, dosta. Evo ga, Amil Burzić mi se javio na Fejsu, vidite tu, napravio vjerojatno neki klip za mene, to ćemo vidjeti posle, ako budete imali vremena, da li snimam ja jebeno, da snimam, ili sad ću ja kažem, pora imam još 5 minuta da snimam, taman, da vam kažem sve što imam. Evo ovako, sad ćete vidjeti jednu devojku, koja je njena parodija. Majko moja mila, nisam kriva što sam ravna ko stativa. Tam taradam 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 taradam. Pogledajte ovo, molim vas, Bože, imali te, Bože, što nije ti tata kupio kondom, pa iskoristio to. Pogledajte, molim vas, slike od gospođice Mija Seceranović, kako se zove, fakat, ne znam ni ja. Pogledajte, molim vas, evo, možete dodati ako hoćete na Fejsu. I ako bude poznata, postala popularnije, to je zbog mene, sam te spomenuo u klipu, jer si ružna ko grob. Dobro ti stoji ovaj špic ovdje, brate. Jer si ružna, pa to se ne zna, ne možete se ta lepota opisati. Ovaj šort ti stoji ko čiviluk da si okačila, pa devojko imaš 2 slike samo. Ne bi ti dao ni baštu da kopaš koliko si glupa. Koliko si ružna. Znači glupa si ko vrata, od ludnice si glupa. Znači ne prozivam, nisam htjela više da prozivam u jebo pas mater. Nisam htjela više nikog da prozivam, ali moram još jednom nešto da vam pokažem. Jer stvarno ja ne mogu da izdržim te ludarije, brate. I stvarno treba biti vloger i nagledati se svega i svačega. To znaju i Gastoz, i Vista, i Yahoo vloger. Ja ne kažem nešto da sam ja poznat i popularan, ali brate, mili, sad ću da vam pokažem jednu pesmu. Da li iko normalan ovo može da snima? Ima 124.000 pogleda. Pa da li je to normalno? Ja za moju glupost što snimim nemam toliko. Evo, slušajte pesmu. Slušajte, molim vas, gledajte spot. O, mater ti, kočiš, nemoj mi to raditi. Evo, ovako, premotamo malo. Tamo da se nagledate njeni. Jel ne znate da devojke to najviše vole? Ide bakice, hajde da se stežemo, ne gledemo ti oko nas i da vežemo. Vodit ćemo ih pa kao i raj, pravilo je jedno, gledaj, ali ne diraj. Šta da ne diram, salo koje imaš, Bože moj. Salo, ono ogromno što imaš, Bogo, pomozi mi. Bogo. Evo, nastavljamo pesmu, slušajte. Pesma ulazi brzo u glavu, ali spot je jednom glup. Ej, bakice, dalje ih popustimo, lagano po devu da se spustimo. Vodit ćemo ih pa kao i raj, pravilo je jedno, gledaj, ali ne diraj. Mačkice, dobro se vam mačkice. Mačkice, tigrice i dedive mali ti fazoni. Devojko, poslušaj pesmu od Honi, zove se Kraljice Fejsa. Oslušaj to, molim te, i razmišlji šta su radili od sebe i od tvog sala koji kipi pa čvarki si mogla da napraviš od njega i da ti ostane kusur. Nemoj zovem Sandokana da ti baci bombu, znači, gora si, pitao sam babu da li zna Stefanu Nafuranu Malu. Ne zna, jer ja sam popularniji od sad od Stefane Nafuranu Male, šalim se. To bilo to što danas treba snimat, pozdrav za sve koje sam zaboravio.
Agujte me na fejsu, Nenad trenerka Stil, 2L, u zagradi, trenutno nisam dostupan. Pozdrav i veliki respekt za sve koji su me odgledali i hvala vam zbog toga. Vidimo se u narednom klipu. Pozdrav.